Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u novu sezonu emisije Vikendica. Kao što vidite, vratili smo se ovde u naš lepi, osveženi, pomalo modernizovani i drugačiji studio. Nadam se da će vam prijati naše novo okruženje za ovo nedeljno poslepodne, ne samo za ovo, nego za sva naredna. Također, potrudili smo se da vam iz tog razloga dovedemo opet nove, inspirativne i zanimljive sagovornike koji će nam se svaki čas pridružiti ovde u studiju. Neću mnogo da vam otkrijem, morate sami da saznate, odnosno da ostanete kraj svojih malih ekrana, a mi sada gledamo kratak pregled onoga što sledi. Najveći gastronomski karavan na Balkanu iz Ađimi na Teglu stigao je danas i u Zrenjanin. Domaćice su se nadmetale u onome što najbolje rade u ovo doba godine, kuvanju ajvara. Šta je recept za dobar ajvar? Recept za dobar ajvar je ljubav prema svemu ovome. Ljubav, znači to je bitno i ko voli, ko je gastronom, ko voli da ručka dobro. To je najbitnije. Da li ste kod kuće već obavili pečenje paprike? Naravno, evo tu je. Već smo obavili, već smo skuvali slatka, već smo skuvali kompote, džemove, ajvar, turšija, sve već gotovo. Recept ne postoji, stvar ukusa od žirija, ali poenta u ajvaru je biti dobro upržan i upržen i to je to. Znači, nikakvog pametovanja nema, samo stvar ukusa žirija. A nema onoga kako je paprika, pa da li se dodaju dobri začini? Ne, nema toga. Poenta je da je ajvar dobro upržen, da je prvo paprika treba biti dobro pečena, oljušnja oceđena da se dobro osuši i onda prženje ajvara, to je finiš, znači mora biti upržen. Nego ja primećujem da ovde dame rade, a muškarci podrška. Pa, ja sam nosač tu, šta bude trebalo da se pomaži, da se nosi, hvala, a one su tu zadužene za papriku. Ajde, čujemo dame, vidim da vi ipak radite onaj ozbiljni deo posla. Pa da, mislim, mi smo tu da kuvamo dok nam oni lože, donose drva i oni rade ipak teže poslove. Mi ne možemo same to da donesemo. Jeste mladi, ali verujem da znate kao kuvari, u čemu je tajna dobrog ajvara? Pa tajna je samo da se prati recept, da se ima ljubav dok se kuva i da motivacija neka bude. Šta očekujete od današnjeg takmičenja? Dobro druženje i dobar ajvar. Šta je recept za dobar ajvar? Volja, raspoloženje i ukus, šta mu dodaš. Organizatori su zadovoljni što je manifestacija nastavila svoju tradiciju uprkos koronavirusu. 10 takmičarskih ekipa danas ovde u Zrenjaninu, što je ujedno i maksimalni broj. Inače smo uvek na 15 ekipa, ali zbog pandemije smo morali da smanjimo broj. Naravno se ispoštuje fizička distanciranost i sve ostalo, ali lep dan danas u Zrenjaninu i ono što imam da kažem i što je zaista posebno za ovu godinu jeste da i prvo plasirani i drugo plasirani takmičar idu direktno u finale koje se održava 10. oktobra, odnosno već sada u subotu u Beogradu. Svi takmičarski štandovi bili su na bezbednoj udaljenosti, najmanje 3 metra od centra štanda i takmičarima su obezbeđene maske i higijenske rukavice, kao i dezinfekciona sredstva. A koliko žiri ima težak zadatak. Što gledamo jeste sve, od boje, preko ukusa, preko kompaktnosti. Ajvar jeste nešto što može da kažu da je onakav dobar kakav vama odgovara, ali prosto ovde kad biramo moramo da se dogovorimo šta je to što je odgovara onom nekom ukusu koji bi trebao da predstavlja taj ajvar. Prvi put, ja kažem, ovo je prva naša manifestacija posle festivala vina u martu mesecu i nadam se da ćemo da uspemo da je održimo kako treba i da ovi naši dragi takmičari pokažu šta znaju, kao što rekao malo pre, da gastronomijom pobedimo pandemiju, bar jednim delom. I da 10. u Beograd odemo sa dva naša najbolja izvođača, da kažem, i da pokušamo i tamo da zabeležimo jedan reprezentativan uspeh.
čini se da je Zrenjanincima falilo ovakvih dešavanja. Pa super je, stvarno, jako lepo, prvi put sam, ali baš mi se dopada. Jeste možda pokupili neki recept za dobar ajvar? Pa nisam, ali nadam se u buduće ako ostanem u Srbiji odlično. Super, odlično, stvarno je divno, ne mogu staviti, ja se divim. Voliš da jedeš ajvar? Da. Ko pravi najbolji ajvar? Pa, na primjer, baba, tetka. Miris paprike, zvuk dobrog raspoloženja i smeha širio se Trgom slobode, u nadi da će se za zrenjaninski najbolji ajvar nadaleko čuti. Ja verujem da se ljudi nekako dele na one koji vole da se fotografišu i oni koji vole da fotografišu druge. Sigurno sam da ste svi primetili da oko nas postoji mnogo fotografa koji doduše bave se tako različitom vrstom fotografije, ali isto tako ne znam da li znate da u Zrenjaninu žive dva momka, dva brata koja su svetski poznata upravo po fotografiji, zovu ih kraljevima stok fotografije. Njihova imena su Ivan i Bojan Zamurović, dobrodošli u Vikendicu. Jako mi je drago da ste moji gosti. Ja verujem da oni koji su videli vaše fotografije, malo njih zna kako vi zapravo izgledate, ko stoji iza tih fotografija. Kako je greška. Da, ali evo tu ćemo sad nepravdu da ispravimo, jer vi ne volite da fotografišete sebe, to definitivno, ani druge ljude. Da. Ne volimo da ni druge ljude. Pričat ćemo o tome, ali pre svega dobrodošli. I hvala, jako mi je drago što si nas pozvala i ugostila. Ja jako volim da ugostim ljude koji su na neki način ostvarili svoje snove i zaista žive jedan lep život u Zrenjaninu, žive, ajde da kažemo, po standardima nekim evropskim i svetskim. Da. A pritom rade ono što vole i vrhunski su u tome. Ja volim da krenem od onog pitanja kako je ta priča počela. Ja verujem kada kažemo Zamurović fotografije, svako je nekad se susreo sa vašim fotografijama. Međutim, vi ste se pre par godina opredelili da to bude isključivo stok fotografija. Oće Ivan kao stariji brat prvi da krenem? Može, se dogovorili. Može, prvi rodio, prvi ću da kažem nešto. Da, izvoli. Da, znači, eto, još jedno hvala što si nas pozvala i primila emisiju. Pa počelo je tako što smo mi dugo maštali o tome da radimo stok fotografiju i da od toga dobro živimo, jer smo negde videli tu mogućnost da se zarađuje svetska plata, jer prodaješ fotografije celom svetu, celoj planeti u stvari su dostupne tvoje fotografije i kome god da se svidi na celoj planeti, on je u mogućnosti da to kupi i da ti dobiješ njegove pare. S tim što smo i pored tog finansijskog dela videli priliku da možemo da radimo ono što mi želimo. Da nemamo nikog ko će da nam određuje šta, kad, koliko ćemo da radimo, nego možemo sami da se organizujemo i sami da nalazimo sebi inspiraciju, da se kreativno izrazimo. A znači, nije to najveći san kad pogledamo? Jeste, to je stvarno najveći san. Dream job. I stvarno je savršen posao u svakom pogledu. Znači, u svakom pogledu je savršen posao. Jedino, znači, što je potrebno da bi neko to postigao je stvarno neka volja i upornost da se u tome istraje. Ja bih rekla i talenat. Mislim, talenat je važan. I kreativnost moraš imati u sebi da bi pravio zaista tako. Pa ja se ne slažem da kreativnost moraš imati u sebi. Ja mislim da se ljudi ne rađaju kreativni, nego da se kreativnost uči i vežba. E, ovo je dobro. Da, može da se usavrši. Mora da se usavrši. Jer vi niste uvek, hoćeš da kaže, niste uvek bili kreativni? Kreativnost je nekada pre, recimo 10, 15, da ne lupam kad, ali kreativnost je se smatrala luksuzom. I onaj koji je bio kreativan bio je hvaljen i on je bio poseban u tom nekom, u nekoj sferi posla kojom se bavio. Međutim, danas mislim da je kreativnost postala neophodnost da bi bio uspešan u svom poslu, bilo koji posao da radiš. A posebno ako se baviš nekim poslom vizualne prirode gde treba da vizualizuješ tu svoju kreativnost. Tako da kreativnost danas je za svaki posao, najneki koji ti deluje, za knjigovođu, je potrebna kreativnost. Aj, pitaćemo to knjigovođu. Sigurno da bi našao neke načine. I kreativnost može da se uvežba, znači i da se za vrlo kratko vreme podigne ta kreativnost u čoveku na veći nivo. A je li bude to s obzirom da vas dvojica radite? Vi ste u stvari ceo tim, je li tako? Da. Braća ste pritom.
Da li stariji mora više da se sluša, ali ima to neke veze, hijerarhija u timu ili... Kod nas ne. Kod nas ne, nije ni obrnuto, ne mogu da kažem, ali smo mi sve bratski delimo, pa tako i posao. Gledamo da upotpunjujemo jedan drugog, a ne da naređujemo, tako da mislim da smo super tim. On ima neke osobine koje ja nemam neke koje on ima i iskorišćavamo i njegov potencijal i moj. Dobro, niste mi to pre snimanja tako rekla, nema veze, šalim se. Pre snimanja smo objasnili kako u stvari, a to je da sam ja direktor, ali ne, nije tako. Ali ko osmišljava sve te fenomenalne detalje na fotografiji? Da li je tačno da vi zapravo materijal, odnosno te detalje koje sam pomenula na svojim fotografijama, kupujete kod Kineza? Da. Ili neke bar, možda ne sve. Pa, vi odete u shopping kod Kineza, potrošite koliko para? Kako kad? Nekad potrošimo 200 dinara, nekad potrošimo više, zavisi koliki nam je plan fotkanja, ali nisu to... I onda tu fotografiju prodate za koliko? Pa prodajemo je i dalje. Tako da mi ne znamo koliko će neke naše fotke zaraditi, ali možemo da kažemo da su neke fotke do sad zaradile nekoliko hiljada eura. Svaka čast. Ovo je jedna dramska pauza sad, pa možemo da... za nekoliko hiljada eura. Ali kako sam pomenula, zaista je konkurencija i u stok fotografiji velika. Vi ste tu uspeli da se istaknete, opet kažem, na svetskom nivou. Koji su sve brendovi uzimali od vas, kupovali fotografije? Imamo Samsung, imamo Adidas. Da, imamo sve žive brendove, znači ne možemo ni da ih ne brojimo, niti ne možemo da pohvatamo sve. To sve se slučajno sazna. Znači, nemamo mi nikakvu, niti bilo koji stok fotograf, nema evidenciju ko kupuje fotografije. Nego što kad ih vidite negde, ili tako? Jeste, ili nam neko javi ko prati naš rad i onda nam pošalje. Ali to sam htela da se nadovežem. Ipak zato mislim da važna je upravo ta kreativnost i da budeš unikatan i u tome što radiš posebno. Jeste, to je naravno važno. Mi ne kažemo da mi nismo kreativni, već da svako to može da unapredi, ali kupci i uopšte svi klijenti u svakom poslu cene tu kreativnost i zato smo i mi toliko popularni u svetu. I koliko je potrebno vremena vama u proseku? Nije uvek isti slučaj, ali da kad nabavite sve te detalje koje hoćete staviti u fotografiju, koliko traje taj proces? Kako to izgleda? Pa, taj proces ima nekoliko delova, naš proces stvaranja. Ajde, možemo onaj sa lišćem da pomenemo. Može, evo daću primjer. I vide sad naši gledoci dok mi pričamo. Jeste, ove naše fotografije sa lišćem. Imamo proces gde smišljamo ideju, stvaramo jedan koncept. Kada stvorimo koncept, mi se bacamo na to šta nam je sve potrebno da bismo to ostvarili. Idemo u nabavku, nakon nabavke pripremamo fotkanje, fotkamo i onda sređujemo tu fotografiju u Photoshopu i Lightroomu i kada sredimo fotku, kačimo je, spremamo je za kačenje, stavljamo te ključne reči kao što su lišće, priroda i tako dalje, reči koje opisuju tu fotku i kačimo je na sajtove, kačimo na više sajtova koji prodaju tu fotku u naše ime. Je se desilo nekada da, možda vi lično niste toliko bili oduševljeni fotografijom, ali ona je napravila bum? Da, jeste. Sa kojom je to bilo? Bilo je jedna glupa fotka koja nam je slučajno ispala. Radili smo nešto sa onim, to se sprinkle zove na engleskom. To su mrvice. Mrvice za tortu, one šarene. To smo ređali u neki trouglasti oblik, ne znam zašto, to je trebalo nešto da predstavlja i bukvalno makaze s kojima smo sekli papir su stojale pored, ne znam ni ko je od nas dvojice došao na ideju, ajde stavimo makaze kao, sad je taj trougao i makaze kao da su iz makaze izlazi te mrvice i obojica su sreli kao koja glupost, nema nikakva. Makaze i mrvice, kao, baš smo se smijali kao, ajde napravimo foru i tu fotku da sredimo i okačimo. I sredili i okačili i za par meseci smo se hteli da se ulogujemo na Shutterstock, ne znam, iz nekog razloga, međutim njihov sajt je bio u održavanje sajta. Održavanje sajta i oni su preko celog ekrana tu našu fotku stavili i napisali kao, oops, something's wrong, ne znam ja šta su napisali. Znači da vaše ime ispada prvo kada se ode na te sajtove upravo za fotografiju, za Murović Brothers? Pa da, kod većine reči, znači mi smo se odlučili tako da radimo sezonski nekako, imamo proleće, imamo leto, Novu godinu, Božić, Halloween,
Videla sam da ste sad pripremili tikve. To su neki pojmovi koji su nama interesantni i to kada se otkuca na Shutterstocku, bilo koji od tih pojmova koje mi koristimo, uvek smo negde u samom vrhu i nekoliko naših fotografija. Čitala sam komentare drugih fotografa vama, s obzirom da nisam tako stručnjak za to, da vi ne samo što pratite trend, vi zapravo predviđate bukvalno šta će biti trend u narednoj sezoni. Ili ti diktirate trend? Pa ne. Nismo još dotle stigli da diktiramo trendove, ali sigurno je da, trudimo se da predvidimo trend. Međutim, ono što je bitno da i dalje u svetu stok fotografije trendovi ne idu tim tempom kao što idu recimo u modi, u umetnosti, u kinematografiji ili bilo kojoj drugoj sferi umetnosti. U stok fotografiji ti trendovi su godinu, dve godine u nekim slučajima iza. Tako da stok fotografija je tek nedavno počela da prati trendove. Znači da tu nije neophodno predvideti trendove, tu je samo potrebno ispratiti trend koji je prošle godine bio recimo u dizajnu ili u modi, je ove godine na stoku. Tako da stvarno predviđanje trendova je više onako kao na nama došlo spontano, jer pratimo trendove i onda možemo i da predvidimo šta dolazi, ali nije neophodno da bi napravili dobru fotku. Da, ali mnoge agencije sa kojima mi sarađujemo, koje prodaju naše fotke, tvrde da smo mi ti koji postavljaju trendove na stoku. A vidiš, ti si skroman, brat, nije. Ja nisam skroman. Nemam problem uopšte da ne budem skroman. I baš nekoliko intervjua je bilo baš zato što tvrde da mi postavljamo trendove i da smo mi ti koji kreiraju to šta će biti sutra popularno. Bar na stoku, tako da, eto. Dobro, da, ajde, može na stoku, na stoku svakako. Ja sam ovako, kad si pomenula trendove, mislio na globalne trendove na koje ne možemo da utičemo sa stok fotografijom još, jer iz tog razloga što stok fotografija kaska za trendove. A ko u vašem timu postavlja trend? Koliko ste tu složni? Ko će da nas posvađa? Ej, vraćam se na to. Nećeš uspeti. Evo, ja ću da odgovorim. Odlično ste pripravljeni. Ja ću da odgovorim. Ivan nekako više voli da istražuje i mogu da kažem da on često nađe neke nove pravce u kojima mi krenemo. Doduše, ajde, on nam napravi neku selekciju pa se zajedno dogovorimo šta ćemo, kuda ćemo baš da se usmerimo. Tako da, eto, on više istražuje trendove od mene, a ja sam tu nekako da... Fizikalac. On bolje sprovede u delu. Stvarno, on ima više smisla tu da od one ideje koju smo zajedno, ili koju on ili ja smislio, kad ja ne mogu, onda on uskoči i meni u pomoć, pa uradi to onako kako sam ja zamislio. I zašto ne fotografišete? Zašto na vašim fotografijama nema ljudi? Pa ja mislim da na to ne moramo uopšte da odgovorimo. Svi znamo koliko je teško raditi s ljudima i koliko to prije ili kasnije postane naporno, teško. Nije uvek zanimljivo raditi s ljudima i onda smo mi rešili da, eto, bar u ovom momentu mi ne radimo s ljudima, ne znamo da li ćemo raditi sutra. Znači, lakše s predmetima koji ne govore, ne zanovetaju. Mnogo je lakše. U studiju smo on i ja. Eto, on je jedini čovjek s kojim radim. Pa čak i to je teško nekad, ali da, baš iz tog razloga što je to s ljudima teško raditi, mi za sad ne planiramo da radimo ni sa modelima, ni sa ljudima uopšte. Ni sa životinjima. Ni sa životinjima. Niko ko stvara buku primetila. Životinje su popularne na stok fotografijama. Kuce, mace i to je sve jako popularno. Da. I to vam nije sve interesantno. To će nam biti sledeći možda korak ako se odlučimo. Dobro, rekli ste ako si sezonski radite, sad su aktualne te vaše fotografije sa tikvama, kao što sam rekla. Šta je sledeće? Imamo novu godinu. Pa mi smo već krenuli novu godinu. Znači mora da se okače fotke jedno dva meseca do mesec dana najkasnije pre nego što dođe ta pomama oko tog praznika. Tako da sad radimo novu godinu. I nova godina je svakako, Nova godina i Božić, najjači period kada su stok fotografije u pitanju i to traje bukvalno dva meseca, se samo Nova godina skida, 70-80% fotki skinutih su vezane nekako za Novu godinu. Možete posle da živite pola godine. Da, možemo se opustiti. Koliko vas angažuju kompanije za njihove proizvode radite fotografije? Pa to se ređe dešava. Uglavnom se kompanije odluče da kupe gotove naše fotke, ali dešava se redovno da nazovu, da radimo posebne fotke za njihove proizvode, za neki brend.
i mi to radimo, jer to nam je nekako malo drugačije od svakodnevnice, pa smo uvijek raspoloženi da i to uradimo, ali generalno nama se to ne isplati, zato što mi kad uradimo jednu fotku, ona se prodaje sad pa doveka, a kad uradimo za neku kompaniju, to je jednokratno, ali eto, volimo da promenimo malo naš svaki dan. Da. E sad, ono što mene posebno raduje, vi ste odlučili nedavno da i otvorili ste zapravo konkurs za prijave, da edukujete sve one koji žele da nauče da se bave fotografijom. E sad ja verujem da mnogi se pitaju da li trebaju da imaju neko predznanje, da li je dovoljno samo da vole da fotografišu, da li je to basic kurs, znači da li će pružiti upravo te neke osnovne informacije ili za one advanced, one naprednije. Kurs je vrlo obiman. Znači, kurs sadrži preko 40 sati videomaterijala i odlučili smo da napravimo kurs gde ćemo sve naše aspekte posla i sve naše tajne da pokažemo. Znači, neće biti dela u ovom poslu koji mi radimo koji nećemo objasniti u kursu. Plus što smo na početku kursa u nekoliko lekcija objasnili osnovu fotografije, kompozicije, osvetljenja, rukovanja fotoaparatom, osnove Photoshopa, gde se nalaze ti toolovi koje mi koristimo, Lightrooma, kako se sređuju boje, gde se sređuju boje. Znači, trudili smo se da objasnimo sve te osnove za one koji se nikad nisu uključili Photoshop, nikad nisu obrađivali fotku, da mogu, jer mi ne koristimo, mi znamo Photoshop savršeno, ali ne koristimo ni 10% njegovih mogućnosti. Znači, Photoshop je stvarno jedan sveobuhvatan program za obradu fotke, ali mi koristimo samo neke njegove deliće da bi sredili naše fotke. I mislim da je kurs pogodan za svakog ko ima volju i želju da se bavi ovim poslom. I kakav je odziv ovako do sada? Do kada je otvoren konkurs? Konkurs do 1. novembra, ali tako? Da, za sad je plan da bude do 1. novembra, mada kako interesovanje raste, možda ćemo malo produžiti, ali mislimo da je za sad do 1. novembra će biti prijavljeno. Je to isključivo online? Da, jeste, da. Isključivo online. Zato što sam htjela da pitam da li će biti neke prakse posle na terenu. Kurs je online, bit će i prakse unutar kursa gde će ljudi sami raditi zadatke i pratiti ono što mi radimo. Oni će, znači, praktično raditi, neće biti samo njihov zadatak da pogledaju video, već će njihov zadatak biti da prate ono što se radi u videu i da pokušaju to... Hoćete vi pregledati te domaće zadatke? Imamo i zatvorenu Facebook grupu unutar kursa, znači svaki naš prijavljeni će biti član te grupe gde smo i nas dvojica članovi i mi ćemo tamo davati konstruktivne kritike za njihove radove, davat ćemo savete, ljudi će moći da nam postavljaju sva pitanja vezana za naš posao, tako da je to osmišljeno da mi budemo podrška tokom celog kursa, pa čak i kasnije, u toku 6 mjeseci ćemo biti podrška svim koji upišu naš kurs. Pa divno, a da li svako, ama baš svako, može naučiti da napravi dobru fotografiju? Može svako ko želi to da radi. Znači, treba samo jaka želja, volja da se time bavi. To je ono što smo mi imali na početku, jaku želju i volju. Imali smo neko predznanje, naravno, bavili smo se fotografijom, ali to uopšte nije bilo presudno da mi uspemo u ovom poslu. Presudno je bilo to što smo imali jaku želju da od ovoga napravimo posao od kojeg ćemo da živimo. I mislim da svako ko bude pratio naše instrukcije, našu metodologiju koju mi radimo, moći da napravi dobru fotku. Još za kraj, otkrite koliko sati dnevno radite? Od 10 do 2 je prosek. U proseku, da. Da. Istina. Istina. Dobro, dešava se. Znači, 10 do 2 u proseku. Znate šta su mi rekli? Rekli su mi, a kada zaginu malo duže na poslu, koliko? To je jedno, čak 4-5. 4. Jako redko, do 5 nikad nismo. Dobro, ja vam želim da se i dalje ne forsirate, da radite tako kako radite lepo, da nastavite ovim uzlaznom putanjom kojom ste krenuli u svetu stok fotografije. Puno sreće vam želim i svakako pratit ćemo vaš rad. Hvala vam na ovom divnom razgovoru. Hvala. Hvala.
Protekla nedelja između ostalog bila je definitivno i u znaku najmlađih i obeležena je dečija nedelja u svim zrenjaninskim školama uprkos koroni. Takođe i u gradskoj biblioteci Žarko Zrenjanin održana je već tradicionalna i pesnička štafeta, čiji je voditelj ove godine bila pesnikinja koja nam je došla iz Dimitrovgrada i ona je danas moja gošća, Elizabeta Georgijev. Dobrodošli u Vikendicu. Bolje vas naravno. A sa moje desne strane su jedni od učesnika, odnosno jedni od pobednika pesničke štafete, Klara Tapaj, koja je osvojila prvo mesto za više razrede, je li tako? I Dimitrije Malešević, koji je osvojio drugo mesto za niže razrede. Dobrodošli i vi u Vikendicu. Jeste poneli pesme? Da. Da nam pročitate? Dobro, dobro, doći ćete na red. Ali hajde prvo malo ovako da porazgovaramo sa Elizabetom. Kako je protekla ova pesnička štafeta? Vi niste po prvi put, naravno, gošća Zrenjanina i naše biblioteke. Međutim, ipak se u potpuno drugačijim uslovima sve održavalo ove godine, pa i ta manifestacija. Da, korona, ta nestašna korona nas je sve zbunila, poremetila planove. Sve je krenulo negde decembra meseca kada sam dobila poziv da budem voditelj pesničke štafete i zaista najveću radost, jedna od najvećih radosti u životu sam osetila, jer ono ovih dana sam govorila kako sam još kao dete čitala o pesničkoj štafeti, pa posle kao bibliotekar, pošto radim kolega sam bibliotekar, predivnim kolegama iz Zrenjaninske biblioteke sam pratila šta oni rade i kako se u stvari organizuje pesnička štafeta, tako da sve se je krenulo decembra meseca, spremili smo knjigu, knjiga je predivno ilustrovana ilustracijama Mladena Anđelkovića i sve je to trebalo da se održi maja meseca, ali korona je zabrljala. A, međutim, i svima pokvarila planove. Međutim, kolege nisu odustajale, nismo odustajali, mogu sad da kažem, svi zajedno. I krajem avgusta mjeseca, odnosno početkom septembra, napravila sam jedan poziv, video poziv koji je dostavljen svim školama. Deca su dobila poziv da pišu pesme i na adresu Zrenjaninske biblioteke stiglo je 412 pesama u dve kategorije, od učenika prvog do četvrtog razreda i petog do osmog. I uopšte nije bilo lako napraviti izbor i doći do prvih 80 pesama koje su ušle kao uži izbor, a još teže je bio zadatak odabrati 12 pobednika. Ovih dana smo se svaki dan družili, po dva susreta dnevno u biblioteci, sa mnogo radosti, mnogo osmeha, ispod maske, ali oči su cakljele nekako drugačije, tako da je meni lično bilo predivno i nešto neponovljivo. Vrhunac svega je bila jučerašnja poseta Mužlji i jedna breza sa mojim imenom se nalazi u parku pesnika i tu mi je pomogla jedna devojčica koja se zove Milana da posadimo tu brezu i svakako za čoveka koji se bavi pre svega kao bibliotekar promocijom čitanja kod dece, a zatim i kao pisac koji piše poeziju i prozu sa decu, zaista je velika radost i veliki izazov i velika privilegija i sve nešto najlepših emocija me vezuju i za samu pesničku štafetu i za ono što sam doživjela sa predivnim dečacima i devojčicama ovde iz Zrenjanina i okolnih mesta, tako da mogu samo da kažem jedno veliko hvala organizatoru pesničke štafete i pre svega učesnicima, deci koje u današnje vreme pišu i eto vole da čitaju. Upravo to sam htela da se nadovežem. Elizabeta, koliko danas deca uopšte imaju tu kulturu, naviku da čitaju knjige, a opet koliko i da pišu? Pa obično svi kritikujemo da deca malo čitaju, ali mislim da tu treba pre svega da se krene od roditelja, a ako roditelj čita, onda će i dete da čita. Po nekim istraživanjima deca čak i više čitaju nego što su čitale neke generacije ranije, upravo zbog toga što imaju internet i stvari koje se nalaze na internetu. Međutim, informacije koje oni dobijaju sa različitih sajtova, sa društvenih mreža su sasvim drugačije od onoga što se nalazi u knjizi. Ili može da bude slično, to oni sad, oni to najbolje znaju. Ali mislim da ne treba decu terati da čitaju, nego decu treba privoleti da čitaju. Što kažu, pokazati svojim primerom, je li tako? Svojim primerom, s jedne strane, a s druge strane, poseban zadatak je nastavnika, roditelja i bibliotekara da na najbolji i najadekvatniji način deci pokažu knjigu, pa će ih ona zavoleti. Deci imaju
deca su izvori različitih informacija i jedna mala čuda koja imaju svoje potrebe, jednostavno treba i knjigu prilagoditi njima, tako da svako dete prosto traži svoju knjigu, kao što je Klara nama pokazala ovih dana kako ona pronalazi svoje pomiljene pisce i kako ona dolazi do nekih knjiga koje možda za njene drugare nisu baš zanimljive. Ajde da čujemo kako to Klara pronalazi. Klara, izvolim. Prvo da bi ja pronašla nešto što volim da čitam, ja prvo uglavnom posetim internet. I ako čitam neke digitalne knjige, vidim nešto što se meni sviđa i pokušam da pronađem nešto slično ili se raspitam onako šta bi se otprilike meni svidjelo i tako sam i saznala. Ja sam saznala za moju trenutno omiljenu knjigu od sestre, od jedne moje drugarice. Ona je pročitala tu knjigu i meni se svidjelo šta se radi u toj knjizi, pa sam ja uzela da pročitam i meni je, znači, bila je odlična knjiga. Koja knjiga? Dom gospođice Peregrine za čudnovate decu. Da preporučimo. Još jednom, izvini, prekinula sam te, reci. Knjiga se zove Dom gospođice Peregrine za čudnovate decu, napisao je Ransom Riggs i trenutno ima 4 dela, mislim. Pa dobro, ovo može biti odlična preporuka, ali tako, za tvoje vršnjake, da pročitaj knjigu. A pesnička štafeta, zbog čega te je zaintrigirala da se upustiš u tu avanturu? Zato što inače onako volim da pišem pesmi, žela sam im onda šta će ispasti od toga, pošto sam uvek radoznala. Da vidim, imam talenta, jel, stvarno? Da, tako uvek sam bila radoznala i bila sam se pitala i ono, šta ako uspem nešto da osmim, pa sam odlučila da se malo potrudim i napišem pesmu. Možemo da je čujemo sada, tvoja pesma osvojila je prvo mesto. Ha? Može. Okej. Evo, pesma se zove Maštalo. Evo, odaću vam moju tajnu. Najveće sam maštalo koje je svet video. Znam, reći ćete, razumljivo. Pubertet, bar je to lako. A uopšte nije tako. Moje se glavi od ranog jutra misli gurkaju, traže mesto i svađaju. Kao stare gospođe u autobusu. Ne mogu da ih pomirim. Onda ih pustim. Kutrljaju se po travi, bez ikakvog reda. Kao rojeva mravi. Puni su nje džepovi i rukavi. Onda pokušam da pobegnem, ali me nađu. Protestuju, smišljaju slogan, spuštaju se niz ramena kao niz šareni tobogan. Prate me stalno na putu do škole ili do parka. Pitam se, da li pomaže oblog ili lakovita travka? Pitala sam mamu, kako da rešim to maštavo stanje? Gleda me ona, misli i kaže, sve je to Klaro odrastanje. Bravo, bravo, zaista, zaista divno. Šta ti još spada u tvoje odrastanje? Šta primećeš dok odrastaš? Ono, to je malo čudna stvar. Primetila sam da postavim da sam onako malo tužna. Tužna? Ovo je zanimljivo. Da, to sam primetila i kod moje drugara. Nismo više onako toliko srećni kao što smo bili pre, ali dobro, vrlo je to normalna stvar da ja puberteta postajem onako knezevita. Možda postajete malo, ovo je bilo iskreno, da. Postajete, ja mislim, možda više svesni svog okruženja, pa vidite da nije sve... Sveta odrasli. Da, nije sve... Zašto smo bili učeni kako je svet jedno odlično mesto, kako je škola dobra, kako je sve lako, kako je sve zanimljivo. Zato, i takve su sve dečije pesmice, onako, kada... Možda malo bajkovite, jel? Da, bilo je sve bajkovite, onako kada odrastam, onako, uočavamo neke stvari i shvatili smo da je većina toga bila laži. Klara, već te budu zovemo emisiju, ti govoriš istinu, meni se ovo dopada. Ona govori, jeste, stvari naziva pravim imenom, bravo, bravo i čestitke. Da čujemo Dimitrija. Dimitrija, tvog mlađe kolegu sa pesničke štafete, koje je svoje drugo mesto. Ona mi iz Kleka dolazi iz škola, tako? Da, iz Kleka. Pa ti si mladi ovako, vrlo mali mladi pesnik. Koliko dugo pišeš pesmu? Pa prvi put sad pišem. Sada prvi put, pa eto, osvojio drugo mesto, bravo. Možemo čujemo o čemu si ti pisao? Da. On je fudbaler. A fudbaler si i... Ja sam pisao od fudbala, da. Bravo, vidiš ti si spojio tu ljubav prema sportu i pisanju, poeziji, bravo. Ajde da čujemo. Kako to? Fudbalska pesma. Kad na fudbal krenem, dobro se obučem, kopačke i štucne pošteno navučem. Poljubac mi onda daju i mama i tata, isprati me ponosno najstariji bata. Na terenu zelenom društvo mene čeka, Nikolu i Marka vidim izdaleka. A kad se skupimo, fudbal tada krene, a trener se uvek dere, baš na mene. Kada gol postignem, radujem se jako,
Drugari me obore i čestite mi svako. Umoran iz nov, s treninga se vraćam, ponekod kotine u trafiku svraćam. Kolu tad popijem i čips jedan smaknem, pa se kući vraćam, sve sa pola snage. Odaću vam tajnu koju dugo čuvam. Volim fudbal više od škole, ali me brat od njega noge jako bole. Odlično, bravo, jedan aplauz za oboje. Divni ste zaista. Potpuno mi je jasno što su njihove pesme, ovako se izdvojile od ostalih. I jasno mi je zašto i vama, ali tako, u vašoj poeziji, proza i inspiracija jesu deca najmlađe. Naravno, deca su nepresušna informacija. Ono što je Klara govorila i ono, recimo, ono što Dimitrije u svojoj pesmi kaže, to je ona iskrenost dečija i zaista, slažem se sa Klarom. Zato vi volite s decom da radite, jer ste ovako iskreni. Naravno. I mislim da je stvarno privilegija raditi sa decom upravo zbog toga što su oni još neiskvareni, njihove duše su čiste i Klara je totalno u pravu, ulazak u svet odraslih je stvarno za neku, posebno u današnje vreme, za neku vrstu tuge, tako da osjetit ćeš radost u nekom drugom... Doći će opet taj period neki, života, trenuci radosti, ali lepo je to što radite i zaista pohvaljujem svu decu i opet ponovit ću još jednom, ono što Zrenjaninska biblioteka radi za decu Zrenjanina i okoline je zaista za svaku pohvalu i da to traje 46 godina, to je već onako wow. Upravo, wow, baš tako, jeste. I wow ste bili vi svi danas, hvala vam puno što ste bili moji dragi gosti. Nastavite tim putem kojim ste krenuli, jako vam dobro ide. Se slažete, da? Da. I puno sreće vam svima želim, hvala. Hvala.